Sloba nešto kaže. Hvala. Ja! Daj da vidimo Slobu. Bravo, Slobo! Čekaj, mogu ja? Ja mogu da otvorim Slobu? Ajde, ja mogu, pa je bilo samo jednu večericu. Jaj, čarape, piše smjeza meta. Bravo, bravo! To, bravo! Neki. Ja, možeš da šeta sad. Olaši se, olaši se. Bojana ne debatuje. Dobro, Marko, malo šale, brate, što si ozim. A dobro, ban. Snežo, izvoli. Pamela, jel mogu? Ajde, pričaj. Dobar dan, poštovanim gledalcima, dobar dan, moji porodice. Željko, volite mama najviše na svetu. Samo bih iskoristila priliku da se zahvalim poštovanoj i produkciji, odnosno poštovanoj velikoj šefici, Zubjana, Mezdu. Tako da sijam kao milion. Vatrome. Hvala, Miljana. Volim vas, produkcija, i hvala vam što ste brzo uslišili moju molbu. Hvala vam puno i pozdrav za najboljeg doktora. A gde je Uroš? Da. Evo, privremno. Kako? Nikad jeftiniji učesnici, ljudi moji. U životu nisam vidio učesnike jeftinije. Ne, nema potrebe, neka plati. Okej. Ajde, degeneriku, čekaš se. Ajmo, ajmo, ajde, Majo. Alo, tiho. Dobar dan, dragim gledalcima. Poštovanje, ćao. Ju, Beko, što se tiče ove teme, da, ja zastupam stav, tj. Naša grupa zastupa stav da su muškarci ti koji više lažu. Slažem se također da su i žene dobri manipulatori po potrebi. Ali definitivno je da muškarci lažu da bi dobili nešto što žele u određenom trenutku ili ti zarad višeg cilja. Smatram da muškarci najčešće lažu da nisu oženjeni, da ne vole svoju ženu, da... Kako? Da, samo sekund, da se skoncentrišem, znam što pričam. Da negde sve žene vole, nikada nisu voleli tako ludo kao u tom trenutku kada žele da dođu do određenog cilja. Negde mislim da iskustvo i godine partnera također mnogo govore o lažima i manipulaciji, jer naravno kad imaš naravno više životnog iskustva, samim tim si skloni da bolji manipulator budeš. Imamo priliku to da vidimo i kroz realitije na šta su ljudi spremni sve da lažu, mažu, ali mislim da mnogo više lažu ljudi u privatnom životu nego na javnoj sceni, konkretno u realitiju, jer ovdje sve je ekranizovano pod kamerama, smo 24 časa u spoljnom svetu. Možda ono što mi radimo ovdje, što nazivaju neki nemoralom i nekim stvarima. Tako je. Ali govorim onako generalno da smatram... da negde mogu da zataškaju neke stvari, a da to ne bude javno. Što ne znači da nisu skloni lažima i manipulaciji. Ne kažem za sve, ali generalno mislim da zbunjujete me kada me tako svi gledate. Pa se dekoncentrišem. Šta je glavni razlog laganja? Glavni razlog laganja je da se dođe do određenog cilja. Kog cilja? Kada, na primjer, želite da osvojite neku devojku, kada želite da od nje dobijete ono što je vama potrebno u datom trenutku. Da li je to seks, da li je to veza, da li je to neka trenutna... Kako? Finansijska korist. Kako veza ako je u braku? Kako? Ma nema veze, nema veze. Slagaće oni da nisu u braku. Znaš, neće sigurno niko da ide da traže venčani list ili burmu. Sad da proveravamo mi da li je on oženjen ili nije. Zavisi, sad upoznaš negde partnera u klubu i sad on tebi proda neku priču. Kako ti možeš da znaš da li je to tako ili ovako? Znači, ti prvenstveno ljudi moraju da se upoznaju, da se raspitaš o tom partneru kako stoje stvari, da negde budemo upoznati sa kakvim čovekom imamo posla, da ne bude posla i ako ukulele nismo znali. Jer uglavnom se svi vade na to nismo znali. Naprimjer, ja kad nešto radim, ja radim svesno, ciljano, direktno i ne interesuje me. Ali imaš foliranata koji kad znaju, neće da priznaju da je to tako, nego se vade jao nismo znali, jao nisam čula. To su budalaštine i priče za malu decu. Ali zarad višeg cilja, da bi došli do nekih svojih potencijalnih želja,
Mislim da su u stanju da lažu, manipulišu. Kao što sam rekla, da se ne ponavljam više puta, da negde zloupotrebljavaju čak svoje manipulatorske priče. A to je, kao što sam rekla, da nikada pre nisu tako volili. Da ne postoji lepša žena od te od koje žele da dobiju to što su zacrtali u datom trenutku. Da je ona predivna, da je razočaran u svaku partnerku pre toga. Nijedna nije bila baš kao ta koja je trenutno. Mislim da ovaj, su to samo... Jesi čula Anđela? Tako je, bravo, da ne spava sa ženom u istom krevetu. Šta obično lažu. Da, da mu ne bi žena uzela sve. Bravo, Milena. Znaš, to su neke stvari. Evo konkretno, ja sam imala jednu situaciju. Vidi, ja sam imala jednu situaciju u spoljnom svetu za koju me ovde stanite. Za koju me ovde prozivaju ovaj, konkretno kada je, ajde da kažem, bilo jedno leto, posle zadruge pet, čini mi se, da, ovaj, gde slušaš priče, ovaj, to su tako slatkorečive poruke, to, znači, ti ne znaš što tačno, to je tačno takav, imate psihopate koji su onako lude i nenormalne profile, razumeš, kojima ono možeš to da prepoznaš po načinu na koji se ponašaju, a imaš one prekrivene ludake koji su ti, onako, totalno ti deluju bezopasno, ti su najgori. Aha. Smireni, mirni, kulturni, znači oni su spremni apsolutno na sve. Znači da ti kažu da ne spavaju sa ženom, kao što je rekla Milana, u istom krevetu. Da ide u drugi stan, ne može očima da je gleda, naravno da ne može da se razvede, što kaže Milana, da im ne bi pokupili pola imovine. Isključivo su, ajde da kažem, u nekoj korektnoj, korektnoj komunikaciji zbog deteta, ili ako nemaju dete, znaš šta je, razvod se odugovlači. Prema tome, ovaj, to su samo šlageri i priče za malu decu. Naravno, nekome ovaj, to odgovara da čuje, ali mislim da samim tim kada svesno muškarac želi da dobije ono što je zacrtao u tom trenutku. Spreman je da laže na sve. Spreman je, naravno, da laže na sve. Hvala, Majo. I to je to. Uroše, zašto žene lažu? Pa braniš muškarce, šta? Prvi put branim muškarci, iskreno. Ja sam u šoku što sam šana. Ne, on brani muškarci. Ja branim muškarci. Govoreći da žene više lažu. Znači, u stvari mi nije gdje. Izvini, Uroše. Jo, jako bitna stvar. U njihovom braku, u njihovom odnosu, tu ne postoji strast. Oni svoje žene ne vole. Razumeš, to se izgubilo davnih dana, ali eto, zarad nekih stvari, mi smo još uvek u braku. Nema veze što se varaju, što očima ne mogu da se gledaju i što je sve to zarad, ajde, ljudi, porodica i tako dalje, tih nekih viših ciljeva. Ne, oni svoje žene... Je nestalo strast ili ljubav? Da li je nestalo je poštovanje? Poštovanje. Ljubav, da, ljubav je nešto... što dođe i prođe. Znači, strast, vidi, kada neko kaže ljubav je strast, to je budalaština. Ljubav je poverenje, poštovanje i vernost. Te tri stvari. Prvo, ako strast je nešto što može da te privuče trenutno, a i ne mora da znači. Naravno, da u nekom odnosu koji treba da bude dugotrajan i večan, ajde da tako kažemo, naravno da mora da postoji strast. Dobro, ne možeš ni cijel život pasno lijest. A vidi, ajde svaki dan, šta ti najviše voliš, šta najviše voliš? Ali nemo sve, šta god da volim... Šta najviše voliš da jedeš? Evo, šta god da volim, ne mogu sad ni da se sjeti, volim. Može. Eto, bi ga i ja svaki dan. Ali mogu cijel život da jedem. Pa ne mogu ni ja. Pa ne može. A to ne znači da ga ne volim, nego da mi se jede nešto drugo. Jasno, ali onda vidi, onda u startu partner nije iskren prema toj drugoj strani. Ja nikada nisam razumela ljude zbog čega krive treće osobe. Jednostavno, dvoje ljudi su isključivo krivi ako u njihovom odnosu nešto ne štima. Ako vidiš da tvoj muž ili ti partner nema sa tobom, aj na primjer, seksualne odnose, mjesec, dva, tri, zapitaš te, čekaj da vidimo o čemu se tu radi. Partneri moraju da pričaju, da rešavaju svoje probleme pričom, da vide šta je to što ih guši u tom, tako je suština u tom odnosu. Znači, najlakše, vidi, mnogo njih se kurva i vara, odu pa se to nikada ne sazna. Razumeš, kažu, ono što ne znaš ne može da boli. Mislim, kako koga, na primjer, negdje ja se nikad ne bih vodio, ja uvek saznam, da, ali, ovaj... Saznam kako?
Tako je. Mislim da... Mnogi ne žele da saznaju. Imaju žene koje zažmure na jedno oko, prosto im odgovara, ma neka vara, samo neki on meni, samo neki je došao kući. Ma neki je prošlo tri dana, samo ne... Vidi, ja to uživim. Zato žena mora da bude samostalna, da sama zarađuje, da sama negdje... Ja, na primjer, sutra ako ne budem našao partnera u životu, sad sam mlada, to me ne interesuje, brak i te budalaštine, ali ako jednog dana poželim, a hvala Bogu hoću, vidim da mi neko ne odgovara. Doviđenja, prijatno. Naravno. Čuvam sebi dete. Šta treba da trpim neku budalu da mi dolazi pijan, ne znam kakav... Mislim, zato kažem, treba voditi računa s kim se prave deca, za koga se udajete u životu i na kraju krajeva, muškarci, svaki je u početku divan, svaki te voli najviše na svetu, a posle zapravo vidimo kakvo je pravo. Dobro, ali ima takvih i žena, ajde da čujemo. Ima i žena, naravno. Ajde da čujemo Uroša. Zašto žene lažu? Pa lažu, dobran, prvo svim gledalcima, pa lažu zbog ličnog interesa, cilja. Mislim, meni je katastrofa da Maja samo prezentira da muškarci lažu. I tekako po meni i žene lažu, i u braku, i u odnosima. Ne, ti si ovdje samo prezentirala da muškarci lažu, da su žene svetice. Da, ne, treba biti objektivan, ne subjektivan. Tako da po meni i žene lažu. Ne, nemaš tu meni. Žene lažu i muškarci. Ja zato sam grupu da samo žene lažu, ali tekako treba biti tako da si stava tim tala zadatak. Jer braniš nešto što je neobranjivo. Braniš jednu stranu, a druga strana je tako. Pablo, ti si dalje vođeš, treba da voziš red, da ne zapraviš red. Ja imam pravo da kažem što mi je problem. Ko je frka ovdje? E ovako, žene i tekako. Najčešće lažu. Da lažu, ovako. I što one što su ti marnule, nekog kako su lagale? Da, da. Pa što tiče toga, žene i tekako vole da lažu, da manipulišu, da eto, prevraću sve u svoju korist, nekako da bi sebi udovoljili, da bi sebi, eto, napravili taj bas. Ja nisam nikad bio u vezi sa ženama. Ja volim muškarci, ja pričam ovako iz priča drugih osoba. Ima drugarice, a i možda mu je neka preotela nekog. Pa dobro, pa znaš šta je. Niko mi nije niko preotel. Evo onda ga, ali je pokušala. I kako je lagala? Tiho, Pablo! Šta sorry? Napusti sastanak ako ti se priča, isto ti gubiš honorar i ovako i onako. Koga briga za svađu? Što se tiče ovoga, sad čekajte, ideš da sam budu. Ajde, čujemo, ne slušajte nešto. Evo da se koncentriše. Uroše, ne obraćaj pa. Ne mogu, Marko, vidiš šta? Evo, ajde pričat ću sada ovako, što se tiče ovo. Sada su lagale iz kog razloga? Pa lagale su to, evo, na primjer, imao sam toliko primjera sa tim mojim drugaricama gdje su lagale svoje momke da im nije dobro, da ne mogu, eto, da imaju, na primjer, te odnose, zato što nisu te da imaju odnose, nisu... Što tražiš ti muškarcima ako neći? Zato što su lošovi, zato što im treba lično korist od tih muškaraca i nešto što te muškarce. Zato što nisu samostalne žene iz prošlosti. Da bi još uvek mogli da koriste te muškarce i zarad toga uzimaju pare i provode se. To su ti sponzoruše materijali. Ja to ne podržavam. Pa ne znam, a vidi se po tebi koje plaćate se da koriste koje te vrudi. Ja! Ko je pio sa nesnikericom i Duškom Tošićem? Ovo je debata, družba. Tiho da čujemo drugare. Družba, služba. Ja moram da demantujem, ovo je čista budalaština, nemoj da uzimaš ljudi iz spoljnog sveta. Ja ne, ja sam čitao po novinama. Majo, družba, služba. Imam pravo. Ti pominješ futbolere i pevače, si ti normalan čovječ. Dragi gledoci, to je izlašno. To nije istina, ja sam to demantujem. A ko je tu koga lagao? Pa ne znam, pa lagali su, eto, lagala je ona njih. Lagala je ona njih i ti. Pa daj, ja bih daj mi njih. To nije istina. Odakle treba pare za te silikone, za te silikone. Samo sam zaradila. Tako je. Ali dobro, eto, samim tim, eto. Čekaj, ne spiši. Družbe. Nisu interesanta vaša dobacivanja. Dosta, samo sam, dosta mi se vidi. Imate što pametno da kažete, sedeli biste na ovim stolicama. Tišina. Hvala moja. Što se mene tiče, prva, ne, Mićo, stani se, prva stvar, moje silikone, samo sekund, svaki svoj veštački deo na mom telu, a tačnije moje, jer sam ga ja platila,
sam zaradila od svog honorara i uložila u sebi. Ali ja to ne znam, nemam prezentaciju svoje kreditne kartice. Pa naravno, da ne može su moje kreditne kartice pune. Pa ne znam, ali ja i to ne znam. Ne prekide me, ne sedim za klikere, prva stvar. To me ne interesuje, svi znaju da sam ja tako sa frajerom. Misliš da ih je Maja lagala? Pa ne, peto, sami ti. Druga stvar, ja nisam bila ni sa tim prvim dečkom koji si nabila, ni sa drugim. Ti pominješ futbalere i pevače, to je jako ružno. Šta? Šta? Futbaler? Pa stavi mi se da što ne po novinama, moj pa neće neće. Dobro, reci nam ime doktora koji je tebi razvoj. Ja nikada, ne. Ne, ju Bože, ju strašno. Ali ja sam sve to demantovala. Pa Bože, me sačuvaj. Demant, demant sa doktorom. Ja ovako, oni su stvari za šalu. Prva stvar... Marko, doktor, dva pubita čuje, ja ću da kažem da to zaista nije istina. Ja sa tim ljudima nemam ništa, ovaj mali priča glupo, svi budalašti. Evo da mi će ponovo minira. Dragi gledalci, nadam se da ste me čuli. Priput debatujem za ovih 5 mjeseci, meni je ukašena bubica, ali nema veze. Majo, družbe, družba, službe, služba, sve u showbiz. Baš tako, pustili smo jezike. Šta priča, izdali se sami svoje prijatelje. Šta ti misliš, šta je Maja njih lagala? Pa lagala ih je generalno, da je slobodna, lagala ih je da ih voli najviše na svijetu. Svaka žena govori muškarcu s kojim je trenutno da ga voli najviše na svijetu i da nikad nikog nije volila kao što voli njega. I da je on, drugi, a prvenstveno da je on prvi, naravno da žene lažu i... Žene lažu za nevinost, da su nevine, da nikad nisu izgubile nevinost, čak i idu i na operacije da budu nevine, da bi eto to prodali, priču tu muškarcem. Tako da prvenstveno žene mnogo više lažu muškarace, i za muškarce, i za nevinost, i za broj muškaraca s kim je bila. Da, žene također lažu. Muškarci, ona je slobodna. Da. Što će reći da muškarci lažu da bi imali atraktivnu, slobodnu devojku. Ali ima i udatih žena koje varaju svoje muškarce. E tako da ima i udatih žena koje varaju svoje muškarce. Milena Kačaveta, ne varaju samo muškarci oženi svoje žene, nego varaju i zaušte žene svoje muškarce. Dakle, da, generalno. Tako da žene lažu i za broj muškaraca s kojima su bile. Umanjuju broj muškaraca s kojima su bile. Teodora Delić, ona čist primjer da laže, ne priznaje s kojim muškaricima je bila, ne priznaje veze s tim muškaricima, samo možda nabrajemo o svake žene po nešto što je slagala. Pa slako laže svače. Koja žena ovdje najviše laže? Pa po meni, evo, Teodora Delić. Ej, ej, ej. Teodora Delić, sad trebam da nabrajem. Sa Takijem, sa Erom Ojdanićem. To ništa nije istina. To su te laži. Jel tvrdiš? Hoćeš i ti na sud sa svima njima? Ne trudi ništa, ali mislim, eto, ona laže bebicu, samim tim manipuliše bebicom, da bi bebica osutom, ono ste, evo, čest primjer Teodora Delić i bebica. Eto, ako ćemo još da napravimo. Tako da, generalno, eto, evo i Miona, ti si isto lagala sa dečkom, prezentirala si mu drugačije tvoju vezu napolju, a pre toga si hvalila dečke, govorila da ne bih mi na svijetu. Pa ti nemaš pojma veze, nikad nisam u vezi priču. Da, ne, pa govorila si Ša i onda ša, zbog tvoje priče, vreću tog dečka, omalovažava tog dečka. Dobro, tebi niko ništa ne veruje. Tako da, meni svi veruju. To je reč vreći da se obričama, najder. Što si rekao? Pa jesi lagao ti te muškarci sa kojima si bio da su bili oženi? Nikada, ja ne lašim, ja samo govorim istinu. Marko, evo vezu. Pa nisam ja bila luda, da. Ljudi, ja sam pitao Persu šta znači reč laž. Ja laž ne znam šta znači. Ja u životu nikad nisam. Ma laže, nisam bila s tim čovekom. Ni sa jednim, ni sa drugim laže. Izmišlja glupost. Ja ne znam da lažem. Čim si se potpalila, znači da govorim istinu. Ne, ne. Ja samo moram da demantujem da ne ugrožavaš ljudi iz spoljnog sveta. Majo, ja i ti smo prijatelji. Ali družba, služba. Ali stani sekund. Stanite, ej!
Ti to kažeš da si čitao Đedoviću. Evo, ti si lagala Oksanu Subotić. Evo što jedan primjer. Dobro, a čekaj. Stani, e si ti rekao da si... Stani. Da si bilo ono sa petom. Ok, čekaj, nismo bile da drugim. Jel da tretiramo tebe kao koleginicu ili kolegu? Po potrebi, po potrebi, ljubavi, po potrebi. Kako me vidiš, tako me tretiraj. Ali čekaj. Kako me vidiš, tako me tretiraj. Kako me tretiraj. Ako si ti muško, onda si ti lagao. Ja nikad u životu nisam lagao. Tako da ne može da laže nekog ako ne zna presno šta je. On je umeđu vremenu otkrio šta je i kad je otkrio šta je, rekao je svoj ženi. Tako da samim tim nije lago svoju ženu. A što bi ostavio ženu ako je bi? Može bude i s tobom i sa ženom i s komšinicom i s komšinom. Ako neko ovde upućanke voli orgijenje, Uroš orgijenje ne voli. A ne, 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 interese me. Ne, dobro, ti, uglavnom se ga mi je primio. Ajmo, matora, ajmo, matora, zašto muškarci laže? Uglavnom se ga primio, ništa. Pričat ću iz ličnog iskustva, verovali li ne, imam. Jel slično lažeš ti kao muškarci? Pustite me, ja pričam sad o muškarcima. Ali da, imam sličnosti, lažem, ali slušaj kad me najviše lažu. Ali majke, mi sad se ne zajebam, razmišljala sam se da li da kažem, da li da budem iskrena, ali ovo ću vam sad ispričati, živa istina. Pošto sam ja, jeli, vajda sam, mislim, volim žene, lezbika sam, ali mogu da imam seks sa muškarcima. I onda tako neki muškarci se istripuju da će mene njihov prenaška, kako ću da te razvalim, a vidjet ćeš, ti ćeš da zaboriš, ma ti voliš žene, ma ti ovo. I slušaj, dođe i krene palapucanje i ništa. Ništa, druže. Ništa, brate. Nije da me ne ora, nego ne palapuca. Ima i kad me... Lagao je da će te preobraćati. Nije lagao. Ne, nego je lagao kao da je on sada Bogom dan, razumeš ono, ne znam šta da je. I slušajte sad ovo iskustvo. I tako sam... Da li misliš, Matora, taj muškarac koji... Ti možeš da se sediš, je gej ili nije gej? Pa, ne verujem da je gej. Što bi bio gej? Ja se dobro palapucam. Daj samo li nogu. Ne zato, gej. Nego zato što ličim na muško. Pa možda je bi, možda ima neku fantaziju skrivenu. Da, da, možda ima neku skrivenu fantaziju. Petniš, privlače ga muškarci. Da, da, slažem se da je možda latentni gej, pa ne može da prihvati da bude s muškarcem, pa dođe kod mene. Moguće, moguće, ali mene to. Ali mene to u tim trenucima ne zanima. Meni je bitan... Slušajte sad ovo. Može samo sekund. Aleksa, ajde molim te, samo se skoncentrišem da ispričam ovo. I slušaj ovo, izađem ti ja iz jednog realitija i jedan, kako se zove, pa još da reći, i tad sam se družila sa Vukom Obom i neki njegov prijatelj, tada kum, mafijaš iz Niša, mogu ime da kažem, i slušaj sad ovo, i sad je on došao u štetu i sad mi smo tu blejali i sad on meni kao časti piće celu kafanu, burazera mog, dolazi, to danima traje, kao on mene muvo ovo. I odemo ti u kafanu. Kako se zove, tu isto kao muvanje vamo tamo i to danima traje. I jedno me je odvezo kući. Odvezo me je kući i ispred kuće me ostavio i zapamtio da je živim. Ja sam nešto bila bolesna i on je to saznao i donao mi gumene bombone, kao zvao me da izađem ispred. Kaže, burazirno, boli te kurac, kao smugoj se lepi dečko, šta, vidiš kako dolazi. I ja ti se tu poljubim s njim kao mi se smuvamo i to. I odemo ti mi u kafanu, državanja Zelenski, odemo ti Miki, Nemanja Nikolić, ja, pokojni Đoča, baby doll, znaš ko je ekipa, jesu od Klaus, vrate. Da, i vrate, mi sad svi cirkamo i on meni kao imaš 5 piva. Ja kao, slušaj, dečko, znači ono to, smanji kod mene. Ne, ne, kao imaš 5 piva, nećeš ti ovo, ono. I kreće, brate, haos, kreće tuča i to mi je poslednji dečko koji mi je branio da pije. Nisam ja, krenula je ekipa, Miki je skočio, Nemanja i svi. U svakom slučaju, posle sam saznala da je on, tačnije, lažni mafijaš.
lažni mafijaš, da je se on samo kurčio. Slušaj sad ovo, on se samo tako kurčio i to. I slušaj sad ovo, verovali ili ne, on je imao kao Darijan za papire u, ovaj, u Nemačkoj je, kako se zove, imao neku tamo švabicu. I ovaj, a vamo je radio šano dušu, onda kada dođe tako, razumeš, rasproda, pa uzme malo love, pa kao. Ali gde baš mene da nađe lep te jebo da impresionira. Lagao te da je lažni da. Mafijaš. Da, a imalo sam i, ali lagala sam i ja, muškarce, lagala sam onog iz zatvora da ću da budem sa njim, ne znam što, bilo mi simpatično. Pa se tata javio na telefon i rekao, ne mogu da verujem, ćerka lezbika ima dečku znači, u zatvoru. Znači, muškarci glume ono što nisu. E, da, glume, ali sad ću ti reći, osvrnut ću se na reality, ovde najviše lažu muškarci. Sredom kad su pitanja, kada odgovaraju lažno, kada predstavljaju svoje veze idealnim, kada govore da kod njihove partnerka im ništa ne smeta, a onda čučore ispod jastuka, jorgana, pičkih materina, po ćoškovima, smeta im, onda izađe klip, a onda na sve to izađe klip i oni kažu ne, mi nemamo nikakav problem, mi smo ovo rešili. Ovo je bilo pre 3 dana. Tako da ovaj, pronalazim i sebe tu, zato kažem. Znači, tu se, ovde se najviše laže, prolongira se i možete isto. Znam iz ličnog iskustva, prolongirate što duže od taj problem i ništa. Na kraju će se vidjeti napolje da li će svi oni biti zajedno ili ne. U svakom slučaju, nisam neko ko ima predrasude, zato što prošle godine, eto, bili su Sanja i Marko, pa su imali najviše ovde, ljudi su ih napadali, pa evo sad su napolju. Tako da, to je istina. Mada sam ja uvek bila za njihovu ljubav, bez obzira na što se... Tako da, vidi se ovde ko može, ko glumata, ko ne glumata. To što mi malo hendlujemo, što se nekada vodimo svi pitanjima, što nećemo da načepimo neke za drugare, to je druga stvar. Prva ja, evo da vam kažem, nisam, nadam se da ću se vratiti za jedno 10 dana, pa ću se baviti to da znate, nemo što drugo da radi, mora da vas komentarišem. Tako da ću malo da se tu ovaj, među vas, da, promuvam. Pozdrav za Danila i lažnog Danila. Ovaj, tako da se najviše laže kad su klipovi, mnogo lažu ovde ljudi vezano za to. Imaju probleme, nesrećni su, nezadovoljni, nemaju jaja da kažu, nemaju jaja da se suprostave. Vezuje ih interes, interes je jači od ljubavi, ali postoji još jedna stvar, inat. Inat je jako zajebana stvar. Inat plus interes plus ovde provođenje vremena svega, ne možeš prosto, živiš u zabludi da si zaljubljen, da je to ljubav, nazivamo ljubav nešto što nije ljubav, tako da... Dobro, znači, shodno ovom tvom prilike. Govoru, prvom ću Anđelu dati reč kad bude bilo posle, ajde vidimo što su Terzu žene lagale. Ja sam pričala uopšteno iz mog dobar dan svima.